Kada stoji od ovog kreveta. Ono još što ima onaj deo od ovog kreveta što bi trebao tu ispred da stoji. Gde ti je to? Ono za odmor. Znaš na što mislim? Da, da. Pa da, znaš da sam te ja pitala gde će biti televizor, kako kad je tu uga ona, a... Sad mi je rekla da će biti veliko sada. Šta ima u minuto? Pa bi mi to piti, šta ti greje? Ti treba to tu s obzirom da imaš toliko radijatora. Rekao sam, radi nešto. Napravi pauzu.